Kalispera, dragi prijatelji, evo neobičajno mirno popodne, nedeljno popodne, nedelja popodne, nogometni dan. Nema više ni nogometa, mislim, onako kako smo navikli. Možda smo malo rano došli pa su ljudi još na plaži, te je zato ovolika praznina ovde u centru Haniotija, a možda zato što je generalno praznina. Ovo je jedino kod Geri Gari. Ovo je Gužvanjac. Sve ostalo prilično prazno. Gari je očigledno the king of gyros. Kostas nije ni otvorio. Ha, sad. Za one koji su mi rekli da je Kostas bolji moguće, ali se izgleda povukao u ilegalu. Kostas vidim da radi sad tu i pice, parče i giros i sad malo je počeo da svaštari. Pretpostavljam da možda zato ljudi više vole kad je neko fokusiran na nešto u čemu je baš dobar. Što verujem da Kostas jeste vezano za giros. Central Cafe isto prazan. Sve je prilično prazno. Opći zaključak. Da je sve vrlo prazno. Ja sad kažem... Možda još previše rano, nisu još... Ljudi su još na plažama, nisu izašli u večernju štraftu još uvek. Pa je sad i to jedan od razloga, mada evo... Giusto Italiano pizza, mislim da nije radio ni prošli put kad smo dolazili. La Laguna Beach Bar. Evo, pokupovao smo neke knjige na srpskom i engleskom u onoj biblio, da ne kažem, knjižari na samom trgu. Sad kad bi vam ispričao šta sam kupio, opet mi ne bi verovali. Ali nešto sam sad rešio da malo izučavam definitivno tu tematiku. Pošto svet, čini mi se u ovom obliku kakvo ga sad znamo, neće više postojati. Delimično je kao posljedica korone, a delimično i iz drugih razloga. Te sam kupio ovaj komunistički manifest Marksa i Engelsa. I njega da iščitam. Ponuda sokova, dosta šarenolika. Možda čak sam našao i nešto za mene interesantno, tako da ću ući ovo radit, ću nešto uzmem. Veliki pozdrav, pa se vidimo skoro ponovno.